kokoške u saftu, žabe na panju da budu spremne. Žabe će da budu, nego htela sam da kažem, stigao je. Ko je stigao? Gorčin Stojanović. U, super. Gorčine! Ej, dolaziš u 5 minuta do početka, počinjemo. Pa ne mogu ja da, kako da ti kažem, ja sam samo došao da ti kažem da ne mogu danas da gostujem kod tebe. Čekaj, došao si da mi kažeš da ne možeš da dođeš? Došao sam da ti kažem da ne mogu da dođem. Pa je to za uopšte ili samo sad? Ma ne, samo sad, čoveče. Pa da budemo na vezi. Da budemo na vezi. Da se dogovorimo, ali ja nemam tvoj telefon. Pa nemam ni ja tvoj. Pa da izmenimo telefone. Da izmenimo telefone. Evo ti. Evo ti. Evo. Ajde. Tvoj je lepši. Za. Režija, one žabe na panju, molim vas.